Dobar dan. 15. juli, dan kada francuski predsednik dolazi u Srbiju, ja mu želim dobrodošlicu, ali nažalost, pored tog dobrog povoda za današnji dan, imamo i stalno loše stanje. I imamo ponovo sednicu koja je zakazana na prečac sa važnim zakonima, bez davanja mogućnosti bilo kome ozbiljnom da se pozabavi dnevnim redom na analitičan i ozbiljan način. Tako da se ja opet neću osvrtati na dnevni red, nego na neke stvari koje traju malo duže i koje su očigledne. Živimo u jednom provizorijumu od države i za to ima puno dokaza koji su svakodnevni, koji dugo traju, koji su očigledni i potpuno razumljivi. Jedan od tih dokaza je to da imate i na naslovnoj strani jednih današnjih dnevnih novina koje su prorežimske, ali ni one nisu mogle da sakriju istinu da u državnoj upravi Srbije 370 ljudi je u VD stanju. Ako pogledamo stanje u pokrajini Vojvodini i u lokalnim samoupravama, po mojoj analizi to je preko 1000 ljudi su u VD stanju. U različitim nivoima odgovornosti. Od sekretara mesne zajednice do direktora, državnih sekretara, pomoćnika, ministara i takvi primjer imamo svuda oko nas. Evo, ja sam za danas izabrao jedan, to je pre tačno godinu dana, možda dan, dva, levo, desno, ali jul 2018. godine pitao sam ministra zdravlja kako je moguće da je 2017. godine bio konkurs za direktora Instituta za virusologiju, vakcine i serume Torlak, da je izabrana na tom konkursu gospođa koja inače do tada bila direktorka i da do tog dana, pre godinu dana, ona nije zvanično postavljena na to mesto, iako je konkurs završen. Prošlo je godinu dana, stanje je isto. Znači, i dan danas gospođa Stojiljković je VD direktorka jedne ozbiljne institucije koja se zove Institut za virusologiju, vakcine i serume Torlak. U VD stanje. A tako VD stanje imamo svuda okolo. I to je nešto što isto govori o tome da živimo u jednom državnom provizorijumu, gde su ljudi u VD stanju ili zato što ih neko drži u šaci i kaže mogu da te oteram kad god hoću ako pomisliš da se ponašaš normalno i da ne podržavaš ovu nenormalnu vlast, ili ljudi ne žele, koji su izabrani, da preuzmu tu odgovornost i da snose deo odgovornosti uz ovu nenormalnu vlast, ili je to naprosto jedna najniža nesposobnost državne uprave da radi po zakonu. Imamo naravno i gore stvari od te i to je ona koja je danas meni posebno interesantna i mislim da će biti interesantna i srpskoj javnosti, to je pitanje vojske, naoružanja i vojne opreme. Danima, mesecima, godinama slušamo o tome da se dobijaju neki avioni, koji inače košta otprilike, taj poklon košta oko 100-150 miliona po komadu. Znači, ja sam navikao da kad čujete reč poklon, da to znači da vam nešto neko daje, besplatno. Ali ovde nam se daju kante od aviona, čija reparacija, odnosno obnova, košta nekoliko stotina miliona po komadu. I hvali se naša vlast, predsednik koji se lažno predstavlja kao vrhovni komandant, ministar koji je završio 15 dana vojne obuke, a sada vidim da je još jedan deo rukovodstva prošlo školu, visoku školu nacionalne odbrane. Hvale se da smo prvi u regionu, da je to više oružje nego ikad, više oružje nego na početku 90-ih, više oružje nego pred bombardovanje. Sve su to laži. I to je jedna vrlo opasna stvar iz dva razloga. Prvo, zato što se tu kroz korupciju krade veliki nivo novca i drugo, što mi realno imamo loš sistem odbrane sa lošim naoružanjem i bez bilo kakve ideje i strategije i bilo čega logičnog u toj organizaciji. Da bi se jedna država pripremila za eventualni oružani sukob, a naravno svaka država treba to da uradi, ja nemam ništa protiv toga da se i mi spremamo i da se kupuje oprema, ali tu postoji jedan logičan redosled poteza. Prva stvar je da se definiše
strategija nacionalne bezbednosti. To je jedan važan dokument, temeljni dokument koji svaka država, vlast u svakoj državi mora da ima. I ja sam učestvovao u kreiranju jednog takvog dokumenta 2001. godine, ako se ne varam. On je inoviran 2009. godine, ali praktično od 2009. godine mi nemamo strategiju nacionalne bezbednosti. Sledeći dokument koji treba da sledi je vojna doktrina koja izlazi iz strategije odbrane i koja definiše ko ugrožava našu bezbednost potencijalno. Ko su potencijalni agresori? Šta ugrožava našu bezbednost? Da li je to oružana sila neke države ili terorizam ili nešto treće? Ko su potencijalni agresori, ali i ko su potencijalni saveznici? U odnosu na to šta može da nas ugrozi, sa koje strane i ko može da bude na našoj strani, odnosno saveznik, se određuje i u kom smeru se vrši i definicija, organizacija snaga bezbednosti, a tek na kraju šta se kupuje od opreme, jer oprema i vojna tehnika i naoružanje koje se kupuje treba da sledi logiku ovih dokumenata koje sam već naveo. Ništa od toga nije urađeno, nego se priča o besplatnim migovima iz Rusije i Belorusije, koji imaju ih 14, a lete samo 3, a možda i nemamo pilote za druge, pa se priča o nabavci nekih dronova iz Kine, nekih raketa iz Francuske, nekih helikoptera levo-desno. Zašto? Nema ni jedne definicije. Naravno da trebamo to da se naoružamo do nivoa potrebnog, sa logikom neophodnog, ali ne na ovaj način. Šta je ono što imamo oko sebe? Srbija, kao za svoje susede, ima države NATO pakta, koje su članice NATO pakta, i države koje su, otvoreno da se kaže, pod kontrolom NATO pakta. I Kosovo, ko hoće država, ko hoće teritorija, takođe uz prisustvo i kontrolu NATO pakta. To znači da naš potencijalni neprijatelj, agresor, onaj ko nas napada, može da bude samo NATO pakt. Jer u toj organizaciji nema pojedinačnog ratovanja ove ili one zemlje, bilo da ona bude napadnuta ili je ona napadač, nego cela alijansa staje iza nje. Prema tome, ako se uđe, ne prizivam, ne dao Bog, ali ako dođe do toga, svaka vojska se sprema za to, ne dao Bog, mi ćemo ratovati sa NATO paktom. I ja mislim da većina građana Srbije ima iskustvo pobede nad NATO paktom iz 1999. godine, kako je to proglasio tadašnji predsednik i tadašnja vlast. I ja ne bi da tako pobeđemo ponovo. Mislim da ima nekoliko hiljada razloga u ljudskim životima, u razaranju, da se više ne bavimo time. Naravno da je to bila agresija NATO pakta koja je imala sumnjiv povod i nikakvo opravdanje zašto se desilo. Ako su hteli da se reše Miloševića, mogli su da se reše njega, a ne hiljade ljudi, žena i dece po Srbiji i infrastrukture. Ali u vojnom smislu, u smislu odgovornih ljudi na vlasti, vi morate da se spremate za odbranu od agresora, pošto mi ne napadamo, koji je najlogičniji, ovde je jedini mogući agresor NATO pakt. Bilo koja država iz okruženja da nas napadne, to je napad NATO pakta na nas, a ni jedna država sa kojom nemamo direktne granice, odnosno granice, ne može da nas napadne, ne postoji način, jer bi morala da leti preko NATO pakta, što je isto nemoguće. Dakle, u kreiranju toga šta nam treba od vojne opreme, to je poslednji deo odlučivanja. Pre toga mora da se zna kako je organizovana naša vojska, a ona se organizuje u odnosu na ono što treba pre toga da se zna, a to je ko je potencijalni i šta je potencijalna opasnost, ko su saveznici, i tek, da vratim još jednom, na kraju se dolazi do naoružanja. Ovde se naoružanje kupuje ili po odluci apsolutno nesposobnih ljudi koji nemaju pojma sa vojskom, bilo da je to samozvani vrhovni komandant, ministar odbrane u bilo kojoj svojoj varijanti, šef BIA ili ministar unutrašnjih poslova, to su ljudi koji nemaju pojma.
koji ne bi znali tačno da navedu ni zemlje kojima je okružena Srbija, a kamoli da izaberu pravi način. Prema tome, to je jedan razlog. I drugi razlog je, čini mi se, još izvesniji. A to je da svi znaju da u nabavci oružja postoje velike provizije. I svi znaju da postoji nekoliko firmi, kompanija, preduzeća u privatnom vlasništvu koja se time bave na teritoriji Srbije, a koje su u direktnom kontaktu bilo u rođačkim vezama, najbližim, bilo u prijateljskim ili kompanjonskim vezama sa vrhom SNS-a. Ja pozivam ministra odbrane i predsednika države koji komanduje vojskom u toku rata, a nije vrhovni komandant, da u odnosu na ovo što sam danas izneo, obaveste srpsku javnost po kojoj logici, za koje potrebe, u odnosu na koju potencijalnu agresiju i potencijalnog agresora i nedostatak kojih saveznika mi nabavljamo polovne, čitaj stare, avione koje nam poklanjaju Rusija i Belorusija za velike pare. Hvala vam. Ima pitanja? Kako? Zavisi da li je u pitanju nabavka iz Rusije ili Belorusije. Evri. Da, budemo jasni. Hvala vam.